mi se nešto ukusno, ali u frižideru nema ništa. O da, žele oči. Jao, ko se to čuje? O ne, to je Enid. Dolazim. Danas je tako mračan dan. Sviđa mi se. Ćao stvar. Da li nekog muče bez mene? Enid ponovo plače. Moram da saznam u čemu je stvar. Jao, koliko posla imam? Šta? Enid plače? Moram da pomognem. Enid, ne plači. Sad ćemo nešto smisliti. Svi su se okupili. Enid je gladna. Hajde da započnemo kulinarski izazov na kanalu Fun Food. Danas imamo važan događaj. Moramo nahraniti Enid. Šta želiš? Hoće američke palačinke. To nije problem, zar ne? Na zdravlje, Paxley. Dakle, ja sam iskusna dama, tako da recept za palačinke znam na pamet. Dodala sam sve potrebne sastojke. Ostalo je samo sve to promešati. Mamice Wednesday, možeš li da paziš malo? Ma dajte, znam šta radim. Ako mislite da samo vi znate recept za palačinke, grešite. Znam ga i ja. Mama mi je jednom poklonila kuvarsku knjigu. Šta je? Ovo je moj novi razvoj. Paxley, a da li ti znaš da praviš palačinke? Sve radiš veoma odlučno, tako da ne sumnjam u tebe. Moj brat nema pojma da kuva. Ne može čak ni sipati sebi mlijeko u čašu. Ne sviđa mi se boja ovih palačinjaka. Hoću da budu tamnije. Tako je bolje. Crna je najlepša boja. Ostalo je samo da ispečem sve to. Evo ga. Stavit ću sve na tanjir i preliti sirupom od jagoda. Da, ovako. Ajoj, bože Wednesday. Posedet ćemo s tobom. Neće vam lepo stajati siva kosa. Stvar, treba mi tvoja pomoć. Gotovo. Hoćete i dalje da se takmičite sa mnom? Ja, ova deca nema pojma. Moje testo već spremno. Enid je htjela šarene palačinke, tako da ću ih obojiti u boje duge. Trebalo bi da ispadne mnogo lepo. Preostalo je spržiti sve to i dodati pače maslaca. I naravno javorov sirup za slatkoću. Ništa mi nije žao za svoje učenike. Gledaj sad, Wednesday, ko ima bolje palačinke? Šta to tako miriše? Prestani da goriš. Dobro je. Nema više vatre. Jao, miriše užasno. Ne, ovo čak ni ja ne bih pojeo. Treba nešto smisliti, ali šta? Tačno. Znam šta je bolje od klasičnih palačinjaka. Uzet ću bananu, pretvoriti je u pire, dodati jedno jaje, sve izmešati i ispeći palačinke od banane. To je 100 puta bolje od običnih palačinjaka sa brašnom. A sa bananom se dobro slaže karamela, puno karamele. Jela su spremna? Enid, možeš probati. Super, mnogo sam gladna. Ja, ove palačinke su crne. Jesu izgoreli? Šta ovdje radi pauk? Probat ću malo. To je sirup od jagoda. Sa njim će sve sigurno biti ukusno. Prelepo. Wednesday, svaka čast. A šta ovdje imamo? Šarene palačinke, kao što sam ih htjela. O da, to je ludo ukusno. Direktorka, vi uvek znate šta ja želim. Ostalo je još jedno jelo. Ove palačinke izgledaju baš neobično. Pa, nije nešto iskreno. Dakle, ko je pobedio? Biram ovo jelo. Čestitam, idemo dalje. Enid, šta si smislila ovaj put? Oho, to je kakao. Odličan izbor. Wednesday je spremna, direktorka također, a Paxley... pazi malo. Znam recept za najbolji kakao. Treba nam sveže kravlje mlijeko i kakao. To je to. Sad sipam to sve u čašu. Jel vam se sviđa čaša? Poklonila sam takve svima u školi. Neka znaju ko je ovdje najbolja direktorka. Super. A moje piće će biti od Nutelle. Jednom sam upao u lonac sa Nutellom. Tražili su me 3 dana. Jao, imam problem. Ponestalo mi je Nutelle. Šta da radim? Ideja. Ostalo je malo u tegli. Samo ću sipati mlijeko unutra.
Jao, ne mogu da ga otvorim. Nemam dovoljno snage. Jao. Sad sam mlečni paksli, ali mleko nije loše. Gde sam stao? Tačno, treba sipati mleko u teglu. Sipam, zatvaram i tresem. Tresti treba dovoljno dugo. Odlično. Gotovo. Ukrasit ću sve šlagom i probati. Možda je Wednesday otrovala mleko, ona to može. I ukrasit ću sve šarenim konfetama. To je to. Ja sam odličan kuvar. Moram ispričati tati. Konačno će biti ponosan na mene. A šta Wednesday radi? A vi ste diletanti. Dobro je što ja učestvujem u ovom izazovu, inače bi Enid ostala gladna. Nemojte mi smetati, hvala. U blender sipam mleko i stavljam nekoliko čokoladica Mars. To su mi omiljene čokolade. Stvar, hvala, uvek znaš šta mi treba. Sipam sve u lobanju i dodajem šlag. I naravno moj omiljeni sirup od jagoda. Ja bih stavila pravu krv, ali ne vole svinjen ukus. Tako da sam morala naći zamenu. Ali sviđa mi se kako izgleda. Nekoliko bombona i to je to. Enid, sve spremno? Konačno. Wednesday se ponovo potrudila da mi pokvari apetit. Sad ću probati ovog miša. Ukusno. A kakav je kakao? Wow, super! Okay. A šta je to? Direktorka je ponovo dala sve od sebe. Slatko, ali dosadno. Ostalo je još jedno piće. Je li to Nutella? Jedva čekam da probam. O, da. Neverovatno. Super. Ali pobedilo je piće Wednesday. Najlepše. Wednesday, šta? Je li to osmeh? Jao, kako slatko. To je njen prvi osmeh. Nije dugo trajao. Enid, zar se još nisi najela? Šta je ovaj put? Hamburger? Učesnici, hoćete moći da napravite to? Okay. A vidim da su svi spremni. Onda hajde da počnemo. Ovdje je sve jednostavno. Najvažniji su ukusne i meke lepinje. Sigurno neću koristiti kupovne. Napravit ću lepinje sama. Biće jedinstvene, lepe, magične i naravno šarene. Baš kao što naša Enid voli. To je to. Okreći se. Gotovo. Savršno testo. Ostalo ih je samo formirati u lepinje i staviti u rernu. Ja sam genijalna. Za 10 minuta će sve biti spremno. Paksli, šta ima? O, sve super. Već sam napravio testo. Izgleda cool. Liči na ligavca. Jao, zalepilo se. O ne, odlepi se od mene. Hajde bre, pusti me. Gotovo, ne osjećam ruke. Opa, uspeo sam. Eto ti glupo testo. Šta da smislim? O, tačno. Imam krofnu. Hteo sam da je pojedem noćas, ali za Enid mi ništa nije žao. Šta je to, mozak? O ne, samo mleveno meso, dosadno. Ups. O, to mi treba. Sladoled, otvaraj se. Jao, nešto neće. O, ideja. Eto ti. Gruba muška snaga će sve rešiti. Iako tata kaže da ne treba tako raditi. Nadam se da se sladoled nije uvredio. Juj, kiselo. Cool. Sipat ću džem u svoj hamburger. I posljednji sastojak. Bombona Skittles. To su mi omiljene bombone. Enid ih 100% voli. Op, uhvatio sam. Jao. Zagrsnuo sam se, u pomoć. Paksli, nemoj se igrati sa hranom. Sad ću te spasiti. Šta bi radio bez mene? O, hvala vam. Dakle, sipam bombone i to je to. O, imam Cheetos, baš sam gladan. Mislim da su moje lepinje već spremne. Jao, kakav miris. Ispalo je savršeno.
A vidi Wednesday, jel ti se sviđa? Hey! Ne? Pa dobro, svakako nije za tebe. Ja imam nešto bolje. Crne lepinje. Sad ću napraviti pljeskavicu od mlevenog mesa i ispržiti je. Nadam se da će krvo stati unutra. Želim da pljeskavica bude sočna. Također treba malo ispeći lepinju, namazati kečapom. Ja baš volim paukove. Dodat ću malo sira i zatvoriti. Gledajte, ovo sam ja smislila. Zar to nije genijalno? Ostaje samo da ga nekako ukrasim. Okay. Od paradajza ću napraviti crvene oči koje će vas gledati u mraku. Tako je. Stvar, pomozi. Hej, prestani da udaraš mog slugu. Niti ništa uradio. Hvala, Stvar. A od čipsa ću napraviti šake svom monstrumu. Šta gledate? Wednesday, zvaću tvoje roditelje u školu. Ja još nisam napravila hamburger, nemam mnogo vremena. Moram što brže napraviti pljeskavicu. Dodat ću sir gore. Staviti to sve na šarenu lepinju i zatvoriti drugom lepinjom. Savršen hamburger je spreman. Odlično, svi su završili. Enid, probaj. Jupi, obožavam hamburgeri. Jo, šta je to? Nije loše. Sviđa mi se. A kakav je hamburger? Nije nešto. Ne sviđa mi se. Wow! Ovaj hamburger izgleda baš kao na slici. Probat ću. Kakav sočan. A lepine su mekane kao oblaci. Sir? Samo to? To nije zanimljivo. Oho, ovo je nešto neobično. Slatki hamburger? Kreativno! Svaka čast, Paxley! Slatki hamburger je pobedio. Sad mi se jede pomfrit. Šareni, naravno. Okay. Dakle, svi su spremni. Hajde da počnemo. Za pripremu pomfrita koristit ću samo odabrani pomfrit. Treba ga očistiti. Jao, šta je to? Paxley, opet si nešto izmislio. Ostavi bušilicu na miru. Pozivam tvoje roditelje u školu. Moramo da popričamo o tvojoj ludosti. Dobro, predomislila sam se. Baš ti hvala. Sad ću iseći krompir specijalnim nožem. Izgleda baš neobično. Gledajte, tu su sve boje duge. Svet još nije video tako divan pomfrit. Preostalo ga je samo ispržiti. Joj, kakav miris. Nadam se da će se Enid dopasti. To je to. Pomfrit je spreman. Probat ću. Prelepo. Svaka mi čast. Sad ću sve lepo servirati. U obliku duge, naravno. Jao, šta se tamo dešava? Motorna testera uvek pomaže. Pogledajte. Jao, izvinjavam se. Paxley opet ima neke probleme. Neka se sam snalazi. Stvar, treba mi tvoja pomoć. Stavljaj krompir, a ja ću ga suditi. Sve krompiriće su krivi. O da, od toga će ispasti odličan pomfrit. Treba ih samo ispržiti u ulju. Jao. Jeste li dobro? Izvinite, htjela bih da uradim to namerno, ali ovaj put sam slučajno. Dobro, uvek imam rezervnu teglu. Sad ću sve obojiti. Da, tako je mnogo bolje. Pomfrit iz pakla. Ostalo mi je samo da ispržim krompirići. Jao, previše ulja. Ma, nema veze. Ubacujem krompir, sakrijte se svi, sad će biti masna pucnjava. Jao, neću izdržati sam. Ups, izvinite. Šta da radim? Ovaj krompir izgleda savršeno. Imam ideju. Što bih pravio pomfrit od krompira, mogu uzeti nešto slatko. Žele bombone, na primjer. Izgledaju kao krompir, ali imaju mnogo bolji ukus. Sad ću sipati sve u tanjir i dodati sos od jagoda. Završio sam. Sve miriše veoma lepo. Šta je to? Izgoreli krompir? Ili ne? To je Wednesday sa svojom crnom bojom. Nice. Crna hrana ne izaziva apetit, ali ukus je dobar. Hvala, Wednesday.
Šta je sljedeće? Wow, šareni krompirići. Jedva čekam da probam. Teško je stati, veoma ukusno. A već sam sita, ali moram probati posljednje jelo. Stanite, je li to sigurno krompir? Ne, to su bombone. Cool. Još i sa prelivom. Ovo je veoma ukusno i neobično. Pugsley, svaka čast. Jao, nešto mi nije dobro. Enid, jesi li dobro? U redu je. Nemoj nas tako plašiti. Zapratite naš kanal. Ćao, ćao.